Dnevni horoskop. 28. dan novembra 2023. Ovan, pogodan dan za posao i korisne stvari. Brzo ćete se uhvatiti u koštac sa zadacima koji vam se čine najvažnijim, a zatim odlučiti o novim ciljevima. Mnogi ovnovi će imati koristi od iskustva stečenog ranije. Zahvaljujući njemu, predstavnici znaka će se brzo nositi sa stvarima koje su bile van mogućnosti drugih. Možete računati na podršku i razumevanje ljudi čije mišljenje vam je važno. Nemojte se plašiti porodičnih svađa, čak i ako se ne slažete sa svojim voljenima u nečemu, sukoba neće doći. Romantični sastanci neće razočarati, nećete propustiti priliku da ugodite voljenoj osobi. Posao, razmislite pre nego što delujete. Danas postoji velika verovatnoća da verujete u sopstvene iluzije i da radite gluposti. Ne verujte nikome, moguća su razočaranja i uvrede, posebno od onih na koje ste najviše računali. Budite manje iskreni sa svojim voljenima, najverovatnije ćete biti nezadovoljni komunikacijom sa njima i možda ćete čuti mnogo neprijatnih stvari. Bolje je provesti večer samo sa sobom. Zdravlje. Ovnovi treba da se bave aktivnim sportom, istovremeno uključivši svoju porodicu, posebno decu ili bliske prijatelje. Ovan ne bi trebalo da se bavi sportom u sjajnoj izolaciji ovog lepog dana, što više ljudi vas okružuje i deli vaš hobi, više ćete koristi i zadovoljstva imati od svojih aktivnosti. Aktivnije privucite rodbinu i prijatelje na svoju stranu, pored povećanja energije, Ovan će moći da komunicira i sa prijatnim ljudima. Ljubav. Danas nešto sprečava zaljubljene ovnove da održe svoj prepoznatljivi vedar tempo i time impresioniraju partnera. Mnogi ovnovi će biti spori. Ljubomorni ovan će postati smireniji. Dobra strana ovakvog razvoja događaja je prilika da se zaustavi, opusti i oslobodi nakupljene napetosti. Vik. Dan će biti veoma povoljan za komunikaciju. Danas ćete mnoge ljude savršeno razumeti. Moguća su zanimljiva poznanstva i susreti, od kojih može početi dugo prijateljstvo ili romantična priča. Verovatno su pokloni, prijatna iznenađenja i znaci pažnje. Ovo vreme je pogodno za susret sa osobom koja vam je posebno važna. Biće prilike da rešite probleme koji su se davno pojavili i doneli mnogo brige i vama i vašim najmilijima. Popodne je pogodno za kupovinu i transakcije. Neki bik će pronaći novi izvor prihoda. Posao, zanimljiv, ali težak dan u svakom pogledu. Ideje koje vam mogu pasti na pamet mogu biti veoma smele, ali u stvarnosti je malo verovatno da će vam doneti koristi koje očekujete. Zvezde savjetuju bikove da izbjegavaju nervozu i da ne žure sa donošenjem odluka. Dan je pogodan za rutinski i monoton, ali neophodan rad. Zdravlje, redovne šetnje na svežem vazduhu će vam pomoći da se opustite. Ljubav. Situacije ovog dana ne pogoduju pravilnom razvoju ljubavnih odnosa, onako kako to shvataju tipični bikovi. Ako ste morali da otkažete planove ili doživite razočarenje, teško da morate da budete uznemireni, najverovatnije ste se oslobodili balasta ili ste na vreme prošli pored opcije nije vaša. Blizanci. Dan donosi mnoga iznenađenja. Moguće su značajne promjene u planovima. Biće potrebna fleksibilnost, da biste se prilagodili situaciji bez odustajanja od svojih ciljeva i planova. Mogu se pojaviti neslaganja sa saveznicima od poverenja, svi sporovi će se odnositi samo na poslovnu sferu, nećete dozvoliti da to preraste u lične ili da razmenjuju prekore. Biće šanse da se poboljšaju odnosi koji su bili teški u posljednje vreme. Razumete šta je u srcima onih oko vas i ne vređate se na one koji ponekad govore neprijatne stvari ili ne ispunjavaju vaša očekivanja. Možete razumeti neke neprijatne situacije iz prošlosti, razumeti zašto je sve ispalo ovako, a ne drugačije. Posao. Danas će vam mnogo toga ispasti iz ruku i neće vam pružiti zadovoljstvo i radost. U prvoj polovini dana, problem koji ste smatrali rešenim podsjetit će vas na sebe. Iskoristite ovaj dan da dovedete stvari u red, to će vam pomoći da se nosite sa svim poteškoćama i prilagodite svoje planove. Zdravlje. Lako ćete se nositi sa svim svojim zadacima i ostvariti svoje planove, pod uslovom da koristite prave proizvode za negu.
Budite oprezni sa deterđentima i kozmetikom, verovatne su alergijske reakcije i drugi neprijatni neželjeni efekti. Bolje vodite računa o svojoj ishrani, bilo koji dan i posta i dijeta će biti od koristi, posebno ako već dugo želite da poboljšate svoju fizičku spremnost. Ljubav. Ako vas danas obuzima želja za ljubavnim igrama i flertovanjem, prepustite se ovom impulsu. Moguće je da će se vaše raspoloženje preneti na vašu voljenu osobu i podići vas u romantično raspoloženje. Zvezde savjetuju usamljenim blizancima da se ne izoluju i više komuniciraju. Rak. U prvoj polovini dana malo je verovatno da će teškoće biti izbegnute. U ovom trenutku mnoge stvari ne idu po planu, a na takve stvari reagujete veoma oštro. Neki rakovi rizikuju da se posvađaju sa ljudima sa kojima su se ranije dobro slagali. Neprikladno, stare pritužbe i dugogodišnje nesuglasice se pamte, ali jednostavno ne želite da izgladite grube ivice. Vremenom se povećava uticaj pozitivnih trendova, osjećate se mirnije i samopouzdanije. Postoji šansa da rešite neke probleme koji su važni za vas i vaše najmilije. Podrška porodice će vam biti veoma važna i sigurno ćete je dobiti. Posao. Nije najbolji dan za aktivnu aktivnost, danas ćete biti previše samouvereni i nedovoljno pažljivi. Neki rakovi će želiti da preuzmu inicijativu i preuzmu nekoliko stvari odjednom, ali zvezde ne savjetuju da žure i precenjuju svoje snage. Razmislite o svojim koracima i ne rizikujte. Zdravlje. Ne štedite na ličnoj nezi, odmoru i kupovini lekova. Ono što danas naučite može vam doneti mnogo koristi u budućnosti, pa slobodno isprobajte nove stvari, započnite dijetu ili posjetite kozmetički salon. Izbjegavajte začinjenu i masnu hranu, verovatni su problemi sa želucem i organima za varenje. Ljubav. Tokom ovog dana, ljubitelji raka dobit će nevidljivu pomoć od viših sila ili vrlo konkretnu moralnu podršku. Ako ujutru mogu da nastave da se kreću kroz fantastične ideje u svojoj mašti i dožive čitav niz negativnih emocija, onda će im se uveče vratiti vera i nada. Lav. Početak dana bit će povoljan i plodonosan. Za to vreme možete pripremiti dokumente, posjetiti vladine organizacije i rešiti organizaciona pitanja. Uprkos činjenici da će biti mnogo zadataka, moći ćete da ne izgubite ništa iz vida i lično se uverite da je sve urađeno kako treba. Kasnije ćete morati da pređete na lične stvari i kućne probleme. Ovde se ispostavlja da sve nije tako jednostavno. Potrebno je vreme i strpljenje da biste razumeli situaciju, razumeli kako najbolje postupiti i šta reći. Posao. Lavovi danas nemaju potrebu da oko sebe stvaraju posebno radno okruženje kako ne bi bili osumnjičeni za nerad i gubljenje radnog vremena na lične potrebe. Željni ste da radite što vam donosi naklonost menadžmenta. Ovog dana ćete ispuniti svoje obaveze u velikom broju, ima ih mnogo. Učinite sve što je moguće za ovo, ali ne zaboravite na odmor. Zdravlje. Možda bi trebalo da preispitate svoje viđenje nekih stvari. Ako shvatite da, na primjer, želja za gubitkom težine više nije postala cilj, već gotovo manija, onda vam najverovatnije dijeta neće pomoći. Potražite drugi lek. Ljubav. Zaljubljeni lavovi treba da cene harmonične jutarnje trenutke i da ih aktivnije iskoriste, moguće je da će ih uskoro biti manje. Ako se dan ranije dogodio nesporazum u ljubavnom paru, banka akumuliranih prijatnih emocija će vam pomoći da brže zaboravite na to ili će pomoći u pomirenju u budućnosti. Devica. Početak dana će vas obradovati dobrim vestima i uspešnim slučajnostima. Za mnoge device, događaji u ovom periodu će podstaći zanimljive ideje. Predstavnici znaka će razumeti kako postići važan cilj i naći će ljude koji će pomoći u tome. Moguća su gotovinska primanja, kao i poslovni predlozi koji obećavaju brzu zaradu. Dobra će biti i druga polovina dana. Ali emocionalna pozadina u ovom trenutku će postati intenzivnija, a vaša reakcija na bilo koji događaj će biti oštrija nego obično. Pokušajte da ne donosite odluke pod uticajem prolaznih želja i impulsa. Posao. Mnogi predstavnici vašeg znaka još ne uviđaju gde greše. Drugi ljudi su to kao da su uočili odavno, već i mogu biti spremni da vas iskoriste zbog toga. Vi jednostavno ne uviđate koliko vredite, ali ste svesni da dobro radite svoj posao.
Problem je u tome što ste neko ko ne ume malo više da se ceni, pa ni drugi neće to učiniti. Vi sami donosite odluku u svom životu. Zdravlje, vaše današnje blagostanje će u potpunosti zavisiti od vašeg raspoloženja. Zato ne preterujte u poslu i izbjegavajte neprijatne ljude koji vas mogu naljutiti. Idite na dijetu, provedite dan posta i pregledajte svoju ishranu. Bolje je da danas ograničite unos soli, ali ne odustajte od slatkiša. Ljubav. Zaljubljene device ovog dana imaju tendenciju da se zanose detaljima i možda zaborave da je najbolje često neprijatelj dobrog. Pokušavajući da impresioniraju objekat svoje naklonosti nečim neobičnim, rizikuju da ne dobiju rezultat kojem su se nadali, možda zato što će biti primorani da igraju na pogrešnom terenu. Vaga. Dan neće biti najlakši, ali ipak prilično povoljan. Vrijedno je zapamtiti svoje stare planove, moguće je da ćete imati priliku da ih sprovedete. Dugogodišnji poznanici će dati dobar savjet i neće odbiti pomoć ako vam zatreba. Trebalo bi da budete oprezniji u svemu što se tiče novca. Malo je verovatno da će spontane kupovine biti uspješne, kao ni transakcije koje ranije nisu planirane. Ali u ličnim odnosima bit će primetan uticaj pozitivnih trendove. Lako ćete se slagati sa svima do kojih vam je stalo. Neće biti razloga za porodične nesuglasice ili svađe sa voljenima. Posao. Danas ćete biti veoma šarmantni i lako ćete se slagati sa ljudima. Ali ako vas okružuje nezdrava aljkava atmosfera sa osjećajem nervoze, onda jednostavno nećete moći da radite. Zdravlje. Danas su mogući bolovi u leđima i vratnoj kičmi. Zato pokušajte da ih što manje naprežete i opterećujete, a ako je moguće, odustanite od sporta i plesa. Sustićeš još jedan dan. Ljubav. Danas zvezde savjetuju ljubitelje vaga da udahnu više vazduha u pluća i krenu napred, uprkos makinacijama svojih neprijatelja. Sreća je na njihovoj strani, a čak i neprijatni preokreti obećavaju da će se na kraju pokazati kao sreća za njih u stvarima srca. Ne propustite sreću zbog lenjosti, stidljivosti ili konzervativizma. Škorpija. Dan će biti povoljan za poslovnu komunikaciju. Sastanci na najvišem nivou će proći dobro. Svojim idejama moći ćete da zainteresujete ljude od kojih mnogo zavisi. Vaš lični šarm će ovdje igrati važnu ulogu. Moguće je da romantična priča počne na poslu. Takvi odnosi će se razvijati sporije nego što biste želeli, ali će i dalje dati mnogo pozitivnih emocija. Dan je pogodan za rešavanje financijskih pitanja, dovođenje stvari u red i oslobađanje od onoga što više nije potrebno. Lako ćete se skoncentrisati, a ni jedan mali detalj vam neće promaći. Posao. Možda ste preterano u svom svetu, kako bi ljudi u vašem okruženju vas ocenili. Ovaj put ćete javno izneti činjenice koje ste smislili. Možete doprineti izuzetno svojim radom i entuzijazmom i to ćete uspjeti da dokažete. Zdravlje. Nećete imati nikakvih problema sa svojim zdravljem, i to je dobro, jer dobro zdravlje postavlja osnovu za dobrobit. Međutim, nemojte trošiti energiju. Vodite odmeren način života i izbjegavajte stres. Ljubav. Danas, Škorpije može da odvede pogrešnim putem strast u kombinaciji sa lakomislenošću. Srećom, ispravan format komunikacije sa strašću će za mnoge od njih biti prirodniji i prijatniji. Dovoljno je da se ne nađu u okolnostima koje ih guraju u sumnjive avanture i slučajna iskušenja. Strelac. Vredi požuriti. Danas imate mnogo posla, pa je najbolje da ne gubite vreme. Što pre odlučite o svojim prioritetima, lakše ćete se fokusirati na ono što je najvažnije. Prijatelji i samo dobri poznanici će vas podržati i priskočiti vam u pomoć ako je potrebno. Budite posebno nežni i strpljivi sa voljenima. Ovo nije najbolji dan za dvosmislene primedbe ili šale koje mogu nekome delovati uvredljivo. Veče je pogodno za šetnje i kratke izlete. Promjena okruženja će vas inspirisati i vaše raspoloženje će se odmah popraviti. Posao. Imate dovoljno entuzijazma da nekoga povučete u biznis. Imaćete ceo tim ljudi oko vas koji će biti jedna jako složna grupa koja će da doprinese jednoj uspešnijoj saradnji. Na velikom nivou stvari odlično funkcionišu, tako da nema preterane brige i možete slobodno da očekujete solidan priliv. Zdravlje.
Emocionalni i fizički stres može dovesti do pogoršanja vašeg blagostanja. Pokušajte da život shvatite mirnije i ne shvatajte stvari ozbiljnije nego što jesu. Ljubav. Možda ćete ovog dana morati da uložite ozbiljne napore da svojoj voljenoj osobi objasnite jednu jednostavnu istinu. Nakon ovoga, vaša veza može postati mnogo harmoničnija. Usamljeni strelac će imati prijatan susret sa bivšim ljubavnikom. Jarac. Početak dana je odličan za proučavanje, prikupljanje i analizu informacija. Uspevate da primetite šta su drugi propustili. Malo je verovatno da će neko uspjeti da vas obmane ili sakrije nešto važno. Prilagodit ćete svoje planove i razumećete kako najbolje da postupite da biste izbjegli greške. Druga polovina dana bit će sasvim drugačija. To je lako i zabavno vreme. Raduje me komunikacija sa prijateljima i drugim voljenim osobama. Moguće su i prijatna poznanstva koja će označiti početak prijateljskih ili romantičnih veza. U stanju ste da inspirišete mnoge, a sami voljno prihvatate ideje drugih ljudi. Posao. Povoljan dan za bilo kakve poduhvate. Danas ste puni energije, snage, entuzijazma da se nosite sa bilo kojim poslom. Možda će vam se na horizontu pojaviti novi izgledi, ali proverite informacije koje dobijete, nisu sve prikladne za vas. Bolje je danas inicijativno pristupiti nadređenima. Zdravlje. Jarčevi ne bi trebalo da prenaprezaju oči. Pokušajte da što više vremena provedete ispred monitora, nemojte se zanositi knjigama sa sitnim slovima i odustanite od pletenja i šivanja. Ljubav. Okolnosti mogu dobiti novi i potpuno neočekivani obrt, poremetajući uobičajene planove. Bićete raspoloženi za romantiku, ali želite da sanjarite nasamo. Ne preuzimajte inicijativu, danas ste u pogrešnoj formi i u pogrešnom raspoloženju. Bolje je razmisliti o situacijama u svetlu novih okolnosti i doneti informisanu odluku ako je potrebno. Vodolija. Napet, ali veoma zanimljiv dan. Imate mnogo posla, bit će samo toliko slobodnog vremena. Hoćeš li se žaliti? Malo je verovatno, jer ono što morate da uradite je zaista fascinantno. Biće prilike da upoznate zanimljive ljude, upoznate one o kojima ste čuli mnogo dobrih stvari. Moguće je da će početi neka neobična romantična priča koja će vam dugo zaokupljati misli. Dan je pogodan da se vratite starom hobiju ili da se bavite nekom drugom zanimljivom stvari za koju dugo niste imali vremena. Posao, zajednički projekti mogu biti uspešni. Zdravlje, vodolijama se ne preporučuje da u potpunosti isključe slatku hranu iz ishrane. Počastite se nečim ukusnim jer će biti samo od koristi, ali ne zaboravite da poštujete meru. Naprimjer, trebalo bi da pojedete jedan komad čokolade, a ne celu pločicu visokokaloričnih poslastica u jednom dahu. Osim toga, bitno je i doba dana, nutricionisti preporučuju konzumiranje brzih ugljovodonika tek pre 12 sati tokom drugog doručka. Ljubav. Danas bi ljubitelji vodolija trebalo da razmisle o još jednoj izmeni svoje taktike. Zvezde savjetuju da izbjegavate zamašne gestove i iznenadne promjene i da u svakoj situaciji idete napred malim koracima. Umjesto šik, ali besmislenog poklona, bolje je obradovati voljenu osobu malom, ali korisnom uslugom. Ribe. Vredi što je ranije moguće pristupiti poslu. Jutro je ono koje vam daje priliku da uradite sjajan posao radeći nešto što ranije niste mogli, da pronađete odgovore na neka važna pitanja ili da steknete poznanstva koja će se svakako pokazati korisnim. Ne ide sve lako, ali vi istrajete i postignete svoj cilj. Oni oko vas su iznenađeni vašim uspehom, situacija im se čini teška, vaši postupci su pogrešni, vaše ideje su daleko od stvarnosti. Ali ne sumnjajte u sebe i delajte. Postepeno se pronalaze ljudi istomišljenika, kao i uticajni ljudi koji su spremni da pomognu. Veče će doneti dobre vesti. Posao. Slobodno planirajte nove stvari, putovanja ili smele akcije, vaši šefovi će odobriti vaše planove i moći ćete da se podignete na viši nivo. Zvezde savjetuju da se ne klonite života i pokažete karakterne i liderske kvalitete. Pred veče pripremite se za uspjeh, u ovo vreme su verovatne nove ponude i prijatna iznenađenja. Zdravlje.
Danas je odličan dan za nabavku proteza ili samo posjetu zubaru. Stoga, ako uspete da pobegnete, ne bi trebalo da propustite ovu šansu. Stvari će danas ići dobro za one koji žele da unesu promjene u svoj izgled, čak i drastične. Svaki eksperiment će biti krunisan uspehom. Ljubav. Ribe će biti posebno osjetljive na raspoloženje voljene osobe. Otvoreni razgovor o tome će vam pomoći da razumete razlog za neke situacije. Ako ste i dalje slobodni, neko iz vašeg kruga će rado ispuniti vašu najdublju želju.